Le droit du temps en parle. Pourquoi? Razbijala si ih odavno. Posle ponovo postavljaj temelje, ne bi ti bio prvi put. Samo ne plači. Tako ti Boga ne plači. Naslušala si se leleka. Gledala kako gori tebi sve sveto i čestito. Pa jesi li se zapitala, majko, kolika je granica ljudske izdržljivosti da ponosno trpi oštre kolce pod noktima? Šta si to rekla? Ne čujem te! Glasnije reci, menjam se! Menjaš se? Hajdemo odmah. Iznesi planove, razvi teorije, iskoreni zablude. Uništi izdajnike, jer vrediš. Vrediš više od 30 srebrnjaka. Seti se, Srbijo. Vrati se malo unazad i pitaj sebe jedno. Pitaj, da li je seme što je bačeno u brazde podrivanog tla bogatom nikli ustaralo? Da li si srećna, da li si jaka, da li ti je dobro i koliko još dugo možeš, Srbijo? I dalje te ne čujem. Aman, pričaj sa mnom, Srbijo! Pričaj sa mnom, ratnice, pričaj sa mnom, pobednice. Pričaj sa mnom, zemlju Božurova i žita. Zašto ne bi bilo kao ranije? Zašto ne bi bilo još bolje? Pusti prazne priče i laži, pa naslušala si se, majko. Kolebaš se? Da li si ti to zanemela pred golom silom? Ti si gola sila, Srbijo! Borbena, ponosna domovina svega svetog. Pa nećeš valjda da zanemiš sama pred sobom. Obećaj. Obećaj mi snagu. Obećaj mi volju. U zamenu dajem sav svoj trud i znanje. Deo sebe, emocije i najdublje poštovanje. A nisam sama. Govorim ti u ime milionske omladine. Željna promena. Željna života. Pa jel nas čuješ, Srbijo? Vičemo ti da se menjamo zajedno sa tobom. Hoćemo, možemo, smemo, Srbijo. A ne, ne lažemo. Gledamo te očima deteta, a deca ne lažu, bar su deca iskrena. Mi nećemo utopiju jer imamo tebe, zemlja moja. Samo nemoj da plačeš, Srbijo. Ti si moja zemlja, a moja zemlja nije geografija. Moja zemlja je ideal. Srbija je od uvek bila sklona da sluša najglasnije, a retko kad najpametnije. Kada bi se pojavio čovek ispred svog vremena, koji je imao potrebu da govori istinu, i da razotkrije lice velikog sistema. Sistema koji zbog svoje beskrupuloznosti ništavilu i pustoši i po broju nesrećenih ljudi koji je ostavio za sobom. A mali po liberalnim idejama i boljitku koje je doneo društvu, takav čovjek bi postao žrtva ljudi koji bezuslovno su odani sistemu i dozvoljavaju da vlastodržci vladaju, diktiraju i manipulišu njima. Pre 10 godina pojavio se takav čovek i u Srbiji. Maštao je da će biti inspirator, vođa,
predvod nego u ratu protiv epidemije koja je nazirala. Taj čovjek se osjećao kao da je u delirijumu kada su takve ideje zavladale i preplavile njegov um. Ali to je bio početak i kraj. Početak takvih spasonosnih ideja, a kraj neostvarenih fantazija koje nikada nisu bile do kraja konkretizovane, jer je omča oko njegovog vrata bila isuviše zategnuta, a šansa da spasi Srbiju gotovo nikakva. Njegov narod je uskoro posle toga otvorio oči, ali nije se probudio. Ostao je da spava dubokim snom, ušuškan zvučnim parolama i obmanama moćnika koje predstavljaju zamku za svakog nevinog, naivnog, bespomoćnog građanina i pretvarali ga u roba konformizma. Samo nevidljiv trn u cipeli svakog od nas, koji ulazi u naše meso, izaziva treptaje celoga tela, sve više i više kida kožu i ne dozvoljava nam da ga ignorišemo. Podsjeća nas da nešto nije u redu. Podsjeća nas svakim našim korakom da se nalazimo na nestabilnom terenu, poput broda koji tone. Poput broda koji tone, poput Atlantide. A nas, njegove putnike, progutaće visoki valovi ako uskoro nešto ne preduzmemo. Samo zajedničkim snagama možemo usmeriti taj brod u dobrom pravcu. I pored olujnih vetrova, nepredviđenih bura i snažnih talasa, možemo bezbedno stići na pučinu. Bićemo umorni i uplašeni. Biće teško, naporno i neizvesno. Ali utoliko će uspjeh biti veći i slađi. Na pučini ćemo zateći čvrste temelje satkane od duha naše tradicije, istorije i kulture. A porušene građevine ćemo obnavljati, korak po korak, svesni da naše društvo ne sme nikada više biti okarakterisano kao varvarsko. U novu luku ćemo uploviti sa društvom i državom samo ukrašenu oružjem, a naoružano tolerancijom, smislom za prave ljudske vrednosti, ali pre svega znanjem. Koferi su teški, očekivanja su velika, a mogućnosti se tek sada stvaraju. Ali želja za promjenama neće dozvoliti da odustanemo od našeg cilja i posustanemo kao mnogo puta do sada. Potrebno je samo smoći snagu i volju za to. Ja imam dovoljno, ali pitanje je da li imaš i ti? Reforme. Reforme su suštinske promjene čiji je cilj nekako poboljšanje. Petar Veliki u Rusiji 17. veka bio reformator. Petar je bio veliki zato što je shvatio koliko je mali. Uvidevši da recimo neke europske zemlje prave brodove bolje od njegove, jedan car je prerušen putovao po Europi usput radeći kao drvodelja na brodogradilištima, ne bi li se iz prve ruke upoznao sa tehnikom gradnje. Jednom caru nije bilo teško da zasuče rukave i da se isprlja zarad boljitka, a nekim ovdje izgleda jeste. Ta ruska priča je klasična priča o reformama. Mislite da njemu nisu rekli šta radiš to? Ne ide to tako, sine. Naravno da je proglašen za neprijatelj i naravno da su pokušali da ga ubiju. Oni kojima je po starom bilo bolje. Rusi su imali sreće, pa njihov reformator poživeo. Ah, te mračne 90. To je tako dobar izgovor. Sada nešto ne funkcioniše, pa da, krive su 90. Ta priča je mogla da pije vodu 2002. ili 3. godine, ali ne i 2012. Dami gospodo, mračne 90. su prošle pre 12 godina. Bojim se da nisam bio svedok mračnih 2000-ih. Neuspjele privatizacije, siromaštvo,
rast nezaposlenosti, produbljivanje socijalnih razlika. Sve su to problemi koje imamo i danas. A demokratske snage su na vlasti odavno. Nadam se da oni koji su sada na vlasti nisu zaboravili leđa koja su ih popela uz skupštinske stepenice. Nije ovo pretnja, naravno. Ali vlast koja izgubi kontakt sa onima nad kojima vlada ne može dovoljno dobro da obavlja svoju dužnost. Da, dužnost. Dužnost vlasti nije da vlada, nego da tu vladavinu iskoristi da svima nama bude bolje. Da iskoristi da svima nama bude bolje. Ne zanima me čije su ovo boje oko mene, stranka ili neki čovjek na vrhu. Ljudi, shvatite, kritika je pozitivna stvar. Možda boli, ali boli ono što nas čini živima i to što nas tera, odnosno sprečava da ugrozimo sebi život. Zamislite slučaj, otac i sin se voze u automobilu. Otac pravi kardinalnu grešku u saobraćaju iz neznanja. Sin mu prigovara, a otac, ne želeći da prizna da je pogrešio, viče na sina. Rezultat? Rezultat toga što je otac nekakvim autoritetom bez pokrića pokušao da brani svoje neznanje su dva besna čoveka u automobilu. Dakle, potencijalni sudar. A da je otac progutao ponos i poslušao sina, u tom istom automobilu bi postala dva čoveka koja bolje voze. Čovjek u čiju čast smo se ovdje okupili oko 2002. godine putovao od grada do grada u Srbiji. I u svakom imao štand na kojem je slušao i pamtio probleme ljudi. Znate, smeta mi kada se živi od stare slave. Pogotovo od tuđe stare slave. Ljudi od čijeg imena pravimo kult bi se često stideli tog kulta. Kada se neko zalaže za rad odmah, za to da se cene rezultati, a ne namere. Da se iskorene manekeni i pozdiri, da se cene pravi radnici. I kada taj neko više ne postoji, a oni koji se kunu u njega, rade potpuno suprotno od onoga zašto se on zalagao, to je veliki problem. To je veliki problem. Zoran je jednom prilikom rekao, baš tada na jednom od tih štandova, da ako stanemo sad, treba će nam 10 godina da ponovo krene. 10. godina polako ističe, a mi dalje nemamo jasan plan i čvrste institucije. Ljudi su najveći potencijal ove zemlje, a ujedno i je najveći problem. Inat, lenjost, letargija, tvrdoglavost, to su osobine koje karakterišu ovo društvo. Čuveni knez Lazar nas u svojoj kletvi moli da se ujedinimo. A mi odemo kući i kažemo, neka komšiji crkne krava. Demokratija i kapitalizam, tražili ste, gledajte. Nema više prebacivanja problema u tuđe ruke. Svako mora da učestvuje i da doprinese. Loša vlast je delimično krivica naroda, ako vam je loša, što se ne bunite. Ne može se kukati na vlast iz kauča u dnevnoj sobi. Svako mora da ustane i da kaže šta mu ne odgovara. Imate pravo. Dakle, izbori, peticije, udruživanje, protesti, sve su to načini da se iskaže nezadovoljstvo i da se pokaže želja za promjenama. Prihvatite svoj deo odgovornosti, ustanite i kažite, ja to hoću ovako. Da li se plašite ovolikih problema? Zamislite da neko vama drag, neka vama bitna osoba, ima problem, životni problem, dakle životno ugrožen, i treba mu vaša pomoć da bi taj život spasao. Da li vas u tom trenutku zanimaju problemi? Država i društvo u kom živimo su nam isto toliko važni. To je naše. Oni koji su živjeli ovdje pre nas i koji se nisu uplašili su nam omogućili da mi sad živimo. Imamo dug prema onima koji tek treba da dođu. Moramo imati volje da vratimo taj dug. Jer tako pokazujemo koliko vredimo.
Ne znam za vas, ali mene boli kada neko dovede u pitanje to koliko ja vredim. Bol prođe onda kada mu zapušim usta pokazujući mu da greši. Nada, lepo ime. Ali ništa više od lepog imena za nas ako se ne promenimo. Brod koji potone, besmisleno je za njim kukati. Još je besmislenije pričati kako je bio lep i dobar. Prežive samo oni koji plivaju. Znate li šta je problem sa vizionarima? Umiru. Postoje narodi koji su imali sreće, pa su i vizionari poživjeli dovoljno dugo da njihove reforme puste kore. Ili čak toliko dugo da mogu da uberu plod sa tog drveta. Mi, nažalost, nismo te sreće. Ali koren je u zemlji. Hajde samo da ga s vremena na vreme zalijem. Boga mi, puno sala večeras. Izgledajte nekako strogo odavde. I dosta zastrašujuće. Toliko zastrašujuće da se počeo da improvizujem. Ali opet, kada smo već ovde da vam se predstavim, ja sam Monča Damjan, rođen sam 1989. godine i to je bila jedna godina jako burna, puna velikih promjena, puna reformi. To je bila godina, neki bi možda rekli, evolucije. Ali dobro, nećemo sad u teorijama. Bila je to godina kada su se rušile stare granice, kada su se rušili zidovi. Čudan je čovjek. Ima čudno čud. Prvo sagradi zid, pa ga ukresi grafitima, pa ga onda sruši. A vreme kao vreme nosi svoje. Prva euforija, nade, sve to vremenom umire. Nastaje razočarenje, dolazi do apatije. Zvuči vam poznato, zar ne? Ali šta je to problem? Problem u reformama je problem u samome čoveku. Promena mora da dođe u svakome od nas pojedinačno. Dakle, nije bitno gledati tuđe živote, voditi demagoške razgovore koje su vrlo bespotrebne. Pričati u komšiji šta on radi, kuda se kreće, pa onda kritikovati tuđi rad, trud. Sve to bespotrebno. Moramo ustati iz tih fotelja, pogasiti te televizore, prekinuti da pratimo sve te silne reality programe. Moramo početi se bavimo sobom, moramo sebe promeniti. Evo ja ću ovde, u ime svih onih koji nisu spremni, da kritikujem samoga sebe. Dakle, kako se promeniti u moru letargije, u moru ljudi koji ne žele da rade, ne žele da se poboljšaju. Kako pronaći motivaciju? Pa, vrlo lako. Tako što ćemo krenuti da menjamo svoj mikrosvet i samim tim uticati na makrosvet. Znači, samim tim uticat ćemo i na našu okolinu. Počet ćemo da radimo. Danas. Ne sutra. Danas. Već danas ćemo početi da učimo. Da radimo. Da se usavršavamo, da se uzdižamo. Korak po korak. To je najteže. Najteže je napraviti taj prvi korak. Ali, posle tog prvog koraka, sve je mnogo lakše. To je korak koji otvara novi niz. Niz ka boljem sutra. Postepenim radom, možda ćemo negdje stići. Dakle, da bismo bili deo uspešnih reformi, moramo prvo početi od sebe. Ako budemo radili vredno svaki dan, stićemo da je treba. Samo tako ćemo biti deo uspešne reforme.
U jednom gradiću se trebala slaviti svadba. Mladenci nisu bili posebno bogati, ali su ipak želeli da pozovu sve meštane. Stoga su meštanima, pored pozivnice, uručili im molbu da sa sobom ponesu jednu flašu kvalitetnog vina. Na ulazu će se nalaziti velika bačva u kojoj će oni uliti to svoje vino koje će kasnije biti podeljeno gostima. Na taj način su mladenci želeli da simbolično sreću podele sa svojim gostima. Svadba je počela. Konobari su nasuli svakom gostu po jednu čašu vina. Kada su gosti počeli piti vino, začeli su se uzdasi, negodovanja. Svima je bilo jasno da se tu nalazi mnogo vode, a malo vina. To se desilo jer su mnogi pre toga pomislili, ako veliku bačvu nalijem svoju vodu, niko neće primetiti. Nedelja, 18. decembar 2011. godine. Mladi bračni par je odlučio da svoje slobodno vreme provede šetajući ulicama glavnog grada sa svojim sinom. Trenutke uživanja i opuštanja prekinuo je moment kada je čopor pasa napao njihovog petogodišnjeg sina. I taj dečak je zadobio povredu glave i nekoliko dana je zadržan u bolnici. A otkud psi na ulici? Oni se tamo nisu mogli stvoriti sami po sebi. Pojedini naši sugrađani se odrežu svojih pasa tako što otvore vrata i puste ih na ulicu. To se desilo jer su mnogi pre toga pomislili, ako u veliku bačvu ulijem svoju vodu, niko neće primetiti. To jest ako otvorim vrata i pustim pse na ulicu, neće biti posljedica. Reforme su u Srbiji pokušane nekoliko puta. Prvi put, reforme su pokušane početkom 90. godina 20. veka. Tada je građanima Srbije ponuđena jedna pacifistička politika sa idejom korenitih promjena i modernizacije celokupnog društva i sistema. Voljom građana, ta politika nije uspela, zato što je na izborima pobedila politika koja je predvođena kampanjom ako ne znamo da radimo, znamo da ratujemo. To se desilo jer su mnogi pre toga pomislili, ako veliku bačvu ulijem svoju vodu, niko neće primetiti. Pa isto tako, ako na izborima glasam za ovu opciju, pa neće biti posljedica. Prošla je skoro čitava decenija da bi reforme ponovo bile pokrenute. Sa idejom bratstva, jednakosti, slobode. Sa idejom da se starima omoguće redovne penzije, a mladima kvalitetno školovanje. S idejom da se benzine kupaju u kantama i da ne čekamo u redovima za vize. Mnogi postavljaju pitanje, da li su ove ideje ostvarive? Da li ove reforme mogu uspjeti? Reforme u Srbiji mogu uspjeti samo ako osjećanje nade i volje pomedi nad osjećanjem praznog mudrovanja i cinizma. Tada kada svako od nas prihvati ovu misao koju nam je pokojni Zoran Đinđić ostavio za ostavštinu i postane svestan svojih prava i sloboda, ali i svoje odgovornosti, i prihvati to da nas najmanja nepažnja može nekoga koštati života, tada će ove reforme uspjeti i tada ćemo imati kvalitetnije društvo i kvalitetniju državu. Ako u veliku bačvu ulijemo svoju vodu, svi će primetiti. I zato nemojmo ulivati vodu umjesto vina, nego hajde da svako od nas postane svestan svoje odgovornosti, uradi svoj posao najbolje što može, i onda kao naši sportisti zajedno da se okupimo i slavimo rezultate našeg rada. Ako danas ne mislimo o budućnosti, sutra je nećemo imati. Opštim interesom, ali očigledno taj interes ne vidimo svi. I brojni su kritičari koji ništa ne preduzimaju, pa zato neću i ja biti jedna od njih. Kritika bez argumenata uglavnom ničemu ne služi, a i sami znamo kako gledamo na te ljude. Moje mišljenje je da treba biti otvoren za konstruktivne, a zatvoren za zle kritike kojih je često mnogo više. Mi smo imali dva velika sna koji su koštale nas kao naciju, a i kao društvo. Jedan je bio baziran na komunizmu, a drugi je bio baziran na nacionalizmu. Ta dva velika sna koja su bila koštala naše društvo, to su bile dve pokretačke ideologije koje su, nažalost, se ispostavilo, pokrenulo sve ono negativno u ljudima. Ovo nisu moje reči, ovo su reči koje su izgovorene u Čerčilovom simpozijumu 2002. godine u Švajcarskoj. A tada ih je izgovorio naš tadašnji premijer, a svi znamo ko je bio on. Nekada se lepo živelo,
Putovala se, pila se kafu u Trstu. Da, pila se kafu u Trstu. Ja doduše malo toga znam jer sam iz mlađe generacije i znam uglavnom iz priča kako je to bilo 70. i 80. godina. Tada su bili malobrojni oni koji su mogli da uzmu nešto pozitivno iz tada, već ja možda i sada, izvikanog zapada. Ljudska priroda se teško menja, ali i jeste promenljiva. Ja bih želela da svi mi utičemo, a pogotovo mladi, i iskreno mi je jako žao što sve više mladi odlazi u države reformi, ali hajde da budemo mi ti koji ćemo trpeti posljedice te gorke kafe u Trstu i koji ćemo biti orni za nabavljanje još boljeg šećera za nju. Uglavnom je ljudska priroda takva, a pogotovo i naša, da za sobstvene neuspehe okrivljujemo recimo drugog. Makar to bio komšija, prijatelj, drug ili ne znam ko. A, da, zaboravila sam državu. Državu koja nam je toliko zla nadala. Ali da li ste ikad razmišljali o posljedici vašeg napuštanja nje i odlaska iz nje? Izlaganjem napravit ću kratak osvrt na reformu školstva u Srbiji. Volio bih da se svi kolektivno pozabavimo po meni verovatno veoma bitnim i generalnim problemom funkcionisanja mladih u obrazovnom sistemu od osnovnih preko srednjih škola do fakulteta. Da li ste se ikada zapitali, gledajući svoje dete, koliko je danas školstvo neprimereno njihovom načinu odrastanja? Ja verujem da jeste, a i ako niste, učinite to. Zbog znatnog razvoja tehnologije, deca, samo po sebi, danas stvaraju nove forme usvajanja znanja. Mi mladi smo izuzetno revoltirani jer nas neinovativno i veoma zastarelo školstvo koči u daljem napretku. Zamislite sada učenika srednje škole, druga ili neka bude treća godina, koje je naviknuto na kompjutere, na televiziju, na boje, na živahnost, kako sedi u školskoj klupi i gleda u zelenu tablu. Nije li to smešno u 21. veku, kada deca svoje prve touchscreen telefone dobijaju sa samo 7 godina? Kako mislite da tako školstvo njima privuče i zadrži pažnju dugi niz godina? Ja ne tražim milionske projekte, niti visokobudžetno opremanje škola. Živimo u Srbiji, znam to. Teško je, ali hajde da nam ne bude uvek novac prepreka za ostvarenje nekih ciljeva, već da do ciljeva stižemo optimizmom i čvrstom voljom. Svesna sam mizernosti plata u Srbiji, ali ako već birate ovako relevantan posao kao što je podučavanje dece, onda to radite sa ljubavlju. Suprotno, vi ste jako, jako promašili profesiju. Nemojte me pogrešno shvatiti, ja ne želim da bacim na temu na profesore i predavače i pretpostavljam koliko je teško održati pažnju mladim i buntovnim ljudima. Ali setite se, svi ste prošli isto, neki dalje prolazimo kroz školske klupe. Koliko smo znali da cenimo požrtvovanost određenih profesora? Tišti me i činjenica da pored pedagoga i psihologa, koji su obavezan kadar danas u školama, retko ko se istinski bavi psihologijom dece. Problem, kao i uvek, ne leži uvek na istom mestu. Ja kao pripadnik mlade generacije, kao mlad čovek, jako mi je žao i ne mogu da shvatim kako u današnje vreme, pored tolikog protoka informacija, ljudi dalje ostaju jako, jako neinformisani. Kao što rekoh, pretpostavljam da je problem i u nama, studentima, đacima, koji svojom nesvesnošću i nezainteresovanošću gro stvari dopuštamo, gro informacije da prođu pored nas, a ne znamo da će nam od jednog dana to biti od presudnog značaja za razvoj naših karijera. No, ako je to već tako, hajde onda vi potrudite se, jednostavno pokušajte da nas izvedete van okvira šablona, da nas izvedete iz učionica, iz kabineta, da ne učimo samo iz knjiga kako ovaj svet funkcioniše. Sarađujmo. Profesori, nastavnici, učenici, đaci, studenti, ne budimo lenji. Hajde da se menjamo za dobrobit nas, za bolje sutra, za prosperitet. Mi mladi smo budućnost ovog Pančeva, ove Srbije.
Hajde da konačno nešto od nas zavisi. Kada, gospodo, počinju da zveče prazne priče mudrovanja? Kada nema iskrenog truda i prave želje, ni vrednog rada, niti žrtve? Da bi doneli prave odluke Srbiji i pomakli granice napretka, potrebni su volja, snaga, hrabrost i ljubav. Da li vi to imate? Da li iko od vas to ima? Jer sve potiče od pojedinaca. Oni su ti koji čine naše društvo i naš identitet. Kako smo mi to nacija? Kada dozvoljavamo da nas se dešava, da prave vrednosti više ne prepoznajemo, a da naša omladina i veliki broj građana teži da ode odavde, jer ne veruju u bolji život ovde. I ko će ostati? Ko će ostati da potvrdi da se za Srbiju vredi boriti? Da je Srbija sila koja se ne predaje lako? Jer ako se odreknemo, sve će biti uzalud. Svaki rat koji smo pretrpeli, svaku bitku koju smo dobili, svaku prolivenu kap krvi koju su naši junaci pustili, svaki manastir koji smo sagradili, sve freske koje smo naslikali i svaki pomak koji smo napravili u kulturi i sportu. Svaki građanin Srbije stub na kojem Srbija stoji i samo od nas zavisi koliko će dugo stati. Ono što je nama potrebno jeste da se probudimo i uz veliku volju, uzdignute glave, sa pravim ljudima na čelu, započnemo mukotrpan posao promene mišljenja i loših navika. Kojih to loših navika, pitate me? Pa sebičnosti, lenjosti, javašluka i ono najvažnije, hrabrosti da se prizna neuspeh, da se sa najvećom zbiljnošću odabere bolji kurs, da se otvore vrata ka boljem životu, boljim rešenjima, boljim odlukama. Jer od toga zavisi budućnost ove zemlje i onoga što je najviše krasi, njena mladost. Ne dozvolimo da propustimo šansu da uradimo nešto. Nije Srbija jedina zemlja koja je više puta ranjavana. Ostavimo sa strane sitne mržnje, međusobna trvenja, pohlepu, netrpeljivost na nacionalnoj osnovi. Prihvatimo ljude onako kakvi jesu, a ne odakle dolaze. Birajmo društvo sposobnih i vrednih, odbacimo predrasude. Poštujmo druge, ali držimo do sebe. Samo tako će nas drugi prihvatiti na pravi način. Ne dozvolimo da nam loša prošlost pokvari dobru budućnost. Od nas zavisi. Ne možemo vratiti vreme i ispraviti greške. Ne možemo vratiti čoveka koji je imao dovoljno vere, hrabrosti i snage da izvede Srbiju na pravi put. Ne možemo ga vratiti, doktora Zorana Đinđića. Ali možemo realizovati njegov plan i izvršiti ono što on nije uspeo. I zato, Srbijo, ustaj na noge. Ostavi se praznih priča i mudrovanja. Prihvati odgovornost. Jer ako danas ne uspemo, jedini razlog smo mi sami. Hvala. Izvor nesreće čovekove leži u njegovom egoizmu. U tome što hoće da uvek drugi rade za njega i da se promene u društvu dese bez njega. Pa se tako čini da je najveći motiv u ljudskom društvu bežanje od rada i napora. Neka drugi nose borbe i reforme, ja ću samo leći, prespavati i ustati kad se sve završi. Tačnije, kada drugi završe za mene. Ne mučiti se, a zaraditi bogatstvo, moto je cele Srbije. Srbija, građani Srbije, zaslužuju drugačiji moto. Moto koji naglašava nadu i volju za pobedom. Kao sportista na utakmici koji ima nadu, volju i viziju sporta kojim se bavi i na kraju pobedi. Tako i mi, građani Srbije, sa novim shvatanjima, sa verom u sebe, u svoje najbliže i u prave vrednosti etike, Srbiju izvlačimo na postolje, postolje pobednika. Ali, kako se odvija vaša utakmica? Da li možda gubite od suprotnog tima, tima za koji igraju neverica, mržnja, strepnja i očaj? Kakvi smo to igrači ako ne posjedujemo borbenost i optimizam? Ponestane nam snage i lako se predamo, a krivicu odmah skinemo sa sebe. Na kome je onda odgovornost? Tada utakmica prestaje da bude fair play. Čini vam se kao da ste ovo već čuli, znam, ali hajde da stvarno napravimo još jedan korak napred. Siguran sam da ima dosta razloga. Pokažimo da nas se tiče sudbina bližnjih ljudi. Znam da to možemo, nije kasno.
Ja vidim i mlade i starije u svom okruženju spremne da načine taj korak. Nemojmo se plašiti, nemojmo se stideti sebi i svojih kvaliteta, znanja i spremnosti da konstantno hodamo, koračamo napred. Ljudi, nemojmo stajati. I ne bojte se, jer nakon toga kupit ćemo papirne maramice i obrisati znoj sa čela. U stvari ne. Tada će Srbija kupiti papirne maramice, a mi ćemo ih podeliti. Blizak mi je i opis Jovana Dučića, crnog šumskog pauka koji ceo dan tka na tamnom čvornovatom stasu jednog prestarelog drveta svoju široku mrežu. On tka neumorno i neprestano. Sitni konci koje ispreda izlaze iz njegovih grudi i srca, a njegovo tkivo postaje sve čvršće i sve lepše. Tako i svi mi. Kada budemo radili i mislili iz grudi i srca, naše ideje, iako ne izgled tanke i krhke, postaju hrana željene Srbije da izađe iz tame i prastarog razmišljanja. Evo ja, poštovaću i negovati sve one male paukove iz moje neposredne blizine, znane i neznane, koji tkaju mrežu vere, nade i volje za uspehom Srbije. Ali, to moraš i ti. I ti, prijatelju sa naočarima, i vi, mlada, doterana dama iz trećeg reda, i vi u poslednjem redu, i svi ostali večeras prisutni, u stvari, ne samo prisutni, već i Pančevo, Beograd, Kragujevac, Niš, Čačak, Užice, Jagodina, Novi Sad, Priština, svi gradovi, sela i zaseoci, svi, cela Srbija. Jedino tako, svi zajedno, možemo nešto da promenimo, jer ne može da se promeni Srbija, a da svi ostanemo nepromenjeni. Da bi se promenila Srbija, svako od nas mora pomalo da se promeni. U svojim radnim navikama, u svom mentalitetu. Jer Srbija, to je zbir svih nas. Hvala. Nakon pola veka lutanja, zapostavljanja. Srpska poljoprivreda se nalazi na raskrsnici. Postavlja se pitanje kako i kuda dalje. Nove vlasti, kao i dosadašnje, obećavaju strategiju i boljitak za proizvođače hrane. Međutim, bez snažne volje i iskrene nade, pravog uspeha ne. Šta to znači? To znači da, ako ne verujemo u sebe, i u to što radimo, boljitka nema. A kako se to postiže? Tako što ćemo sagledati posledice, ili bolje da kažem, rezultate tih ulaganja u našoj i u budućnosti naše dece. Jer niko ne želi da mu dete jednog dana bude gladno. A danas je najveći problem u svetu upravo glad. Na svetu ima više od 7 milijardi ljudi. I potencijali poljoprivrede su takvi da bi se moglo proizvesti dovoljno hrane. Međutim, bogati danas hranu bacaju, a siromašni gladuju. Svake godine u svetu od gladi umre više od 30 miliona ljudi, dok je istovremeno gladno ili neuhranjeno skoro milijarda. Ako bi se hrana pravilno rasporedila, što je u novom svetskom i ekonomskom poretku u vreme globalizacije nemoguće, glad bi se iskorenila. U ovaj vek i novi milenijum smo ušli sa istim problemima. Deo sveta ostaje gladan, a hrana je najmoćnije oružje. Ko obezbedi dovoljno hrane za sopstvenu ishranu, obezbeđuje ekonomsku, a samim tim i političku nezavisnost zemlje. Srbija kao zemlja ima velika prirodna bogatstva, pogotovo plodno zemljište. Ali čini se da mi kao narod nemamo dovoljno vere u nju. I uopće se ne trudimo da iz nje izvučemo maksimum. Zašto se to dešava? Zato što puštamo da drugi rešavaju naše probleme. Zato što nemamo dovoljno vere da ih rešimo sami. Znate, prognoze stručnjaka su da bi se sa tih površina uz intenzivnu proizvodnju moglo hraniti čak 80 miliona stanovnika. Poljoprivrednicima se uvek obećavao boljitak. Nažalost, programi su uglavnom ostajali u fijokama i samo na obećanjima. Naš cilj mora biti
da imamo farmere koji će imati sigurnost i namenski proizvoditi za tržište. Zašto sam ja sve ovo pričao? Da bih podstakao sve ljude, građane, ali i one na vlasti, da sednu, da naprave strategiju u koju će verovati pre svega i koju će se držati, kako bi ovoj zemlji pomogli da reši svoje probleme, jer nema ništa od praznog mudrovanja. Ako nam je Bog dao limun, hajde da napravimo limunadu. Znači, ako nam je dao plodno zemljište, hajde da pokrenemo proizvodnju. Ja sam vatreni lokal patriota, mada je danas sinonim za to postao, žargonski rečeno, huligan. Možete me zvati i tako. Naime, dok se budući lekari, naučnici, pisci, sportisti, akademski građani i uopšte ljudi sa kritičko argumentovanim mišljenjem krvnički trude da pokažu svoj mukotrpni rad, ja volim da pljujem njihov talenat time što palim tuđu imovinu, obijem automobile, ulazim u tuče, a kada je dan baš dobar, i po neki nevini čovek završi u bolnici zbog mene. Pritom, ja za nacionalizam nisam čuo tako što sam vredno učio istoriju, već sam umesto knjige u ruke uzeo palicu. Umesto karte za pozorište, radi bih kupio mesto u klubu gde ćemo se dogovarati oko narednog demoliranja ulica. Ja sam prosječan građanin, nezainteresovan za dešavanje oko mene. Nezadovoljan sam, ali ne radim ništa povodom toga. Moj izgovor je sve je to život i sve je to za ljude. Zavidim onima koji su na vreme zagrejali stolicu, pa ne moraju da brinu o tome šta će jesti sutra. Zbog toga grabim prvu priliku da im podmetnem nogu, svakako ću se od njihovog neuspeha nasladiti, a život će mi ići boljim tokom. Ja sam proročica, gatara, gledam u ljudima u dlan za silne pare, govorim im ono što žele da čuju i dajem im prazno obećanja. Poput, mo ne morate da mrdnete prstom i stvari će biti bolje. Sudbina je zapisana i nijedan vaš postupak je ne može izmeniti. Da li znate kako mi posao opstaje? Tako što ljudi ne znaju da sve kunce drže u svojim rukama. Lakše im je da grižu savesti zbog svojih loših postupaka, svale na sujeverje ili onu čuvenu rečenicu ja nisam srećan, ja nisam rođen pod sretnom zvezdom. Sramota. Sramota. Koliko je samo laži, cinizma i pohlepe satkano u ovakvim varijantama ličnosti. Ja sam Katarina Skoko, učenica, ćerka, i ne mogu doći do reči pomoću kojih bih vam mogla opisati kakva sam ja to u stvari, jer malo čas navedene osobine drugih ljudi govore umesto mene i pogrešno me predstavljaju. A sigurna sam da nisam jedina koja se tako osjeća. Prva asocijacija na zemlju iz koje dolazimo je nasilnik, prevarant, kukavica. Pa da li je to pošteno? I ne želim da slušam izgovore kako su drugi to postali, jer nema opravdanja. Ja sam dete koje se sa 5 godina sakrivalo, jer sam se plašila kada proglaša vanredno stanje, pa na nebu počnu grmljavine bombi. I znajte da ni jedno dete ne sme tako da se osjeća. A danas, deca se sakrivaju ispod pokrivača ne da bi se sakrilo od vatrenog oružja i bombi, već od ljudi, onih nasilnika koji haraju ulicama, ruše naše spomenike, rasturaju naše izloge. Ali dosta je bilo. Dosta je Srbija crvenela zbog pogrešnih predstavnika. Ja sam Katarina Skoko, ja sam lokal patriota. Ja sam predstavnik onih rodoljuba koji nisu šovinisti, koji ne gaje mržnju prema drugim narodima. Ja se zalažem za ravnopravost, ne želim razlike u klasama i rasama.
Ne želim da ćirilica bude zaboravljena, a da narodne nošnje igre budu sramotne. Ja sam Katarina Skoko i ne zadovoljavam se etiketom prosječnog građanina. I smatram da jedan glas, moj glas, može promeniti mnoge stvari. Žao mi je, neću da se izvinjavam, ali ja spas tražim u našim književnim velikanima, u nadi, u prijateljima, u ljubavi, a ne u depresiji. Ja snagu crpim iz čoveka koji je rekao da bi se desile promene u Srbiji, narodu je potrebna energija. A gde je vama energija? Jeste li je izgubili u nekoj svađi, u pošti ili u ambulanti oko toga ko će pre doći na red? Ili u večitim žalbama o ekonomskoj krizi, inflacijama, cenama? Dosta, ne želim to da slušam. Ja sam Katarina Skoko, ja sam proročica. Garantujem vam da ako reforma Srbije budemo bili mi sami, ako reforma Srbije od danas glasi mi, ovde i sad, ako naša vizija bude ležala u planiranju budućnosti kom će prethoditi ispunjavanje naših obaveza, menjanje pogrešnih murala, uviđanje grešaka, ispravka istih, garantujem vam, predviđam vam, da ćemo se probuditi u boljoj Srbiji. Ne, ja neću da vas lažem. Naša zemlja je, uostalom, kao i svaka druga mala, takva je rođena i takva nam je data, ali i duša stanovnika je ono što je može načiniti velikom. Pa što čekate? Probudite se, ustanite, borite se, vičite! Krenite u ostvarivanje vaših ciljeva. Ako ih nemate, napravite ih, pa nije kasno. Izgradimo dušu, čiji temelj neće oslikavati jedan nasilnik, jedan prevarant i kukavica, već dušu koja će biti potkovana istinom, nadom, voljom i znanjem koje nosimo svi u sebi. Jednog dana napravit ćemo dušu toliko veliku da će svaki Srbin na njoj ćirilicom ispisati želje koje će se jednog dana i obistiniti. Na taj način jednog dana ćemo Srbiji napraviti onakvom kako ona zaslužuje da bude. Velika. Pa, hoćemo li? Hoćemo da se menjamo? Pa šta čekamo? Čekajte da vam ja kažem šta da promenite. Reći vam isto što je rekao i Aldous Huxley. Samo je jedan deo svemira koji sigurno možemo promeniti. A to ste vi sami. Hajde da se menjamo. Počnimo. Hajde da zacrtamo ciljeve, da se sa svakim danom približavamo tim ciljevima. Ja to mogu, ti to možeš, svako od nas to može, samo ako hoće. Hajde da razmotrimo svaku mogućnost i izaberemo najbolju. Sve što nam je potrebno su volja, želja i hrabrost. Pogledajte naše sportiste, oni su ponos Srbije. Iako nemaju odgovarajuće uslove, oni pobeđuju jer imaju volju, želju i hrabrost. A ja znam da ih imamo i mi. Znate i vi. Samo su negde sakriveni, duboko u nama, potisnuti. Moramo da ih pronađemo, da se pokrenemo i počnemo. Budimo uporni. Borimo se za svoje ciljeve i pobedimo. Hajde da iskoristimo svaki dan, svaki sat, svaku sekundu koju nam život pruži. Hajde da iskoristimo svaku šansu i uvek damo sve od sebe i više od toga. Jer samo tako možemo da se promenimo.
A kada promenimo sebe i svoje navike, onda možemo da promenimo i druge. Hajde da krenemo. Počnimo. Niko neće da počne. Evo ja ću, prva. Već sam počela. Stojim ovde pred vama i menjam se. Kada ćete vi početi? Sutra? Sutra će možda biti kasno. Ako sve budemo odlagali za sutra, nećemo stići nigde. Zato prestanimo da se zavaravamo. Ako već nešto radimo, hajde to radimo kako treba. Ako nećete, recite slobodno. Ali onda prestanite da krivite druge i da se žalite. Jer nisu krivi oni, već vi. Vi ste odgovorni za svoj život, svoju prošlost, sadašnjost i budućnost. Hajde izgradimo novu budućnost. Hajde da radimo na sebi, a rezultati će sami doći.